Dobro jutro, dobrodošli u Kašiprs na B92. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovog jutra, profesor Fakulteta političkih nauka Zoran Stojiljković. Dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Dobrodošli u Kašiprs. Dakle, razgovaramo o izborima. Je li vas iznenadila ta odluka? Da, mi iznenadio razgovor o izborima, pa nije. Da, ali da li vas iznenadila odluka da se u ovom trenutku ide na izbore i pored svih tih priča o tome da to zahteva stranka i što je javnost negde već bila pripremljena na takav način? Pa bili smo pripremljeni, ali ne mogu da kažem da je gospodin Vučić samo kupovao vreme i da je pravio tip utiska, ja kao nećkam se i neću, a svi saradnici moji nad kojima imam autoritet govoru pa ajmo na izbore. A šta je radio? Ozbiljno je vago, nije mu ovo prvi put. Sećate se vi koliko je na njega Toma Nikolić čekao kad su formirali SNS? Znači, on je čovjek ozbiljno vagao. Njemu se ne može, a ne priznati, dosta veliki sistem upućenosti u prosto i politički marketing, ako hoćete, i istraživanje javnog mnjenja. I on je ozbiljno studirao. Šta je studirao? Studirao je da li on može ovim izborima. Naravno, ne dovodim u pitanje interes Srbije i građana Srbije, ali neko ko se bavi politikom misli i o sobstvenom i interesu svoje stranke. Ali mislite da su ovde interes Srbije i građana Srbije podjednako u istoj ravni kao interes Srpske napredne stranke i njenog lidera? Ne znam u kojoj ravni, ja kažem da su igri svi interesi, a naravno interesi i lidera i njegove stranke. Šta je proračun? Po mom mišljenju, to je gospodin Vučić javno rekao, on računa da bude na vlasti jedno još 6 do 10 godina. I ako hoćete, šta bih ja rekao zašto čovek važe razloge? On zna, kao što i mi znamo ili nas slučajemo makar, da se nalazimo pred nečim što je vrlo gadno i politički neupotrebljivo. A to je temeljna, ozbiljna kriza, nezaposlenost, sistemska korupcija koja je samo načeta jer nije ušla u političku elitu. Još uvijek se samo priča o tajkunima i procesuiranju njihovih grehova da se može pokazati da su ljudi samo koristili zakone da bi ostvarili svoje privilegije. I da je za to bolje da imate izbore za 4 godine kad se mogu javiti prvi dobri efekti, nego za 2. I da za 4 godine možete ponovo dobiti vlast. Ja mislim da je ta vrsta kalkulacije. Šta mu onda treba kao rezultat? Jednostavno treba mu situacija u kojima na izborima može da dođe eventualno i do polovine glasova sa onima koji mu se nude, s kojima će, od kojih neki nisu beznačajni poput Ljajića ili Ilića, koji mogu da mu dovedu to do gotovo 50% glasova. Vi znate vrlo dobro, kogod izađe na izbore, a ne preskoči izborni cenzus, neka to bude 10% glasova. Oni se raspodeljuju onima koji su preskočili najviše, onome koji ima najbolji rezultat i da bude u praktično divnoj situaciji. Vi imate punu vlast, naravno, elegantno, demokratski ponudite nešto meni je vlasti, ali ja znam koji gazda. Da, ali šta imate u stvari ako... Ako se preslika Voždovac, ako vam 35% ljudi izađe na izbore i vi osvojite najviše od tih 35%, dakle, šta dobijate? Da vam kažem ovako. Sve ispod 50% izlaska znači šta? Evo možemo da se kladimo da će izaći preko 50%, jer vi imate 35-40% ljudi koji su izborno opredeljeni pre izbora ili toliko izlaze na lokalne izbore u Beogradu. Na lokalnim izborima u Srbiji je izlazilo preko 50%. I vi sad razmišljate da li je isto vaših 40 i 45% na 40% opredeljenih i da li će to biti toliko isto na 60% izašlih. I vršite tu vrstu kalkulacije i proračunavate. Ovo je najpovoljniji trenutak za SNS da se ide na izbore. Nastaće ove nevolje. Moraće da se odredi u politici da li je za liberalne reforme koje je zagovarao Radulović ili ima senzibilitete za drugačiji koncept reformi kome su bliži ljudi u sindikatima. A što o tome nije mogao da se izjasni sada, kada mu je Radulović već bio u vladi i gurao celu tu priču sa tim nekim utiskom koji je na kraju stvoren, da je on jedan jedini to samo želeo i on na kraju jedan jedini za to sve kriv. Jednostavno, zato da vam kažem ovako, ja koliko se sećam gospodina Vučića i SNS nije odlikovalo naročito sklonost ka ekonomskim resorima. Oni su u ovoj igri, znate, formiram vladu, pa onda pričam o rekonstrukciji. Pa rekonstruišem vladu, pa otvorim priču o izborima. Doveli ljude
koji nisu stranački insajderi. Doveli su i gospodina Radulovića i gospodina Krstića. Gospodin Radulović i gospodin Krstić imaju veći ili manji kredibilitet eksperata, veći ili manji, ajde da ne govorim ništa gore, ali nemaju političku infrastrukturalnu podršku, što se sada i videlo. I vi ulazite u rizik i kad proračunate da taj rizik vam ne treba pred izbore, kad hoćete da osnažite tu svoju poziciju i da dobijete to vreme. Kažem vam, da nije bilo izbora, imate još 2 godine vlasti. Niko pametan vam ovde od ekonomista, proverite ovo što vam ja govorim, neće reći da će se efekti razvoja, ako ga bude, po standard, po zaposlenost običnih ljudi, videti pre 2016-17. Vi ćete ući u izbore u dosta negativnom kontekstu. Zna se da vladajuća stranka ili stožerna stranka trpi za efekte prošle neuspešne vlasti, evo pogledajte DS, i prosto se bira jedan trenutak u kome ćete vi uraditi ovo što uradite. To je moja pretpostavka i mislim da je ono dosta logično. Ali kada čujete od predsjednika Srpske napredne stranke da na izbor izlazi jer nisu mogle se sprovedu reforme... Zato što nije bilo dovoljno kapaciteta, a da istovremeno kažete da vam nisu problem koalicioni partneri. Ja mislim da je to jedan deo istine, ali da je suština u ovome o čemu vam govorim i isto se može braniti sa stanovišta logike prosto razloga interesa građana Srbije, jer prosto ćete videti sa strane, ako obećate izbore koji su kratki, relativno kratko sastavljanje vlade i vlade sa kapacitetom da izdrži i nepovoljne reakcije svojevremeno, onda nećete dobiti minus ni na zapadu. By the way, ajde da pretpostavimo da smo vi, ja i naši gledalci koji nas gledaju otišli iz Srbije pre 2-3 godine. I da čujemo ubrzanje evropskih reformi, odlučan put ka reformama liberalno-tržišnim. Na koga bismo mi prvo pomislili? Ja bih pre pomislio na Čedu Jovanovića ili se sećao Đinđića nego Aleksandra Vučića. Znači, naprednjaci su shvatili da izvan evropskog političkog mainstreama nema šanse i oni to dosledno rade. A koje reforme nisu mogle da budu sprovedene? Pa nisu mogle da budu sprovedene reforme koje bi morale da pre toga odgovore ko je kriv za ovu nastalu situaciju. Pazite, recimo, što se mene lično tiče, ja bih voleo da ovi izbori nisu sada raspisani, nego da su raspisani posle ozbiljnih promjena izbornog sistema. Šta mi sada kao građani imamo? Imamo jednu čaršavu listu sa 250 imena koja pokriva celu Republiku Srbiju, gde pola opštine nema nikakvog predstavnika i da mi apsolutno nemamo nikakav uticaj na tome ko će biti na listi. Ima partijski leadership, ima uticaj na to. Neko ko je stavljen na poslaničku listu, na prolazno mesto, će naravno gledati pre svega u šefa ili šeficu, a ne u građane za koje, pošteno rečeno sa ovim izbornom, sa ovim sistemom nema ni izbornu bazu. S druge strane, ovaj sistem sa nepostojanjem cenzusa višeg za koalicije. Ugurao nam je u parlament 46 stranaka, oko kojih se 25 ili 30 vrte oko vlade. Tu su ogromni troškovi vladanja. Dobro, ko je sprečio i oni nemaju, onda imaju prezime pred biračima. Da menjaju izborne zakone? Pa zato što to nije u njihovom interesu. Nije u njihovom interesu. Zato što bi to suzilo taj politički prostor ili zato što bih ja onda odmah znao da vi treba da izađete na moj ljubljeni Voždovac i šta su vaše karakteristike i ako vi procenjujem da vi ne možete tamo da prođete, ja vas ne stavljam na listu. Kao što vi ne morate slepo da me slušate. Zato nema promjena izbornog sistema, a one su u ovoj zemlji nužne. Jesu i to reforme? To su ozbiljne reforme. Druga ozbiljna reforma je zaista da kontrolišete ovaj juriš 20 ili 30 hiljada partijskih komesara na mesta u socijalne institucije, javna preduzeća, javne ustanove sa kao kapacitetima i konkursno proverenim saznanjima. Hajde, samo da to uradimo i da im uvedemo internu i eksternu reviziju i poslovanje i zapošljavanje. To su ozbiljne reforme. Kad se radi o ekonomiji, ozbiljne su reforme koje dovode do radnog zakonodavstva. Pazite, ajde da ja ne mitinguje. Za mene se zna u čarši da sam sindikalni aktivist i funkcioner. Ali uzmite ovako. Zakon o radu treba da izgleda tako. Da kada ga čita i poslodavac i radnik, mu budu jednako prihvatljivi i neprihvatljivi. Ovaj zakon o radu koji je predložen ima jednu logiku koja je viđena i u okruženju, možemo pričati dugo o tome, u kome sve zaposlene treba učiniti nesigurni.
zapošljavati na određeno vreme sa velikim okvirom i mogućnostima ukidanja te pozicije, nekih privilegija, nekih sigurnosti, smanjiti zarade kad god niste na izvolite na godišnjem odmoru, na bolovanju, izračunali su sindikati koliko se svakome stavlja ili zavlači u džep sa idealom. Da svi budemo u pravima izjednačeni na nivou sive ekonomije. I ta perverzni napad i pokušaj suprotstavljanja trenutno zaposlenih i sindikata prema nezaposlenima i zaposlenima u privatnom sektoru. Jer želite da svi budemo u poziciji kao u privatnom sektoru? A, dobro, ali kao sindikalac, dakle šta? Znate šta je važno ovoj priči? Hajde da nam sada bude dobro, šta će biti kroz 4 godine? Znate šta je ovoj priči? Kad i sami govorite, ali... Dakle, da li se sindikat čisti sami... Dakle, da li pravite tu perspektivu sa ovakvim stavom, kakve su naše šanse kroz 4, kroz 10 godina? Naravno, ajde ovako da razgovaram. Merljivo. Znači, ja se zalažem da svako, sad kad uđe u izbornu ponudu, a vidjet ćete kako sad, kad bude nastao sad juriš, političke neke vrste pijace ili cirkusa, kad krenu da se ujedinjuju, da gledaju u predizbornu, da gledaju da ne propadnu. To smo videli više put. Evo, već od sutra ćemo se zabavljati do 15. februara, otprilike samo tim. Ajde da vidimo šta je ozbiljni izborni rezultat. Šta ja mislim da trebaju mediji i ustanove i udruženja i sindikati da rade u ovoj situaciji? Da mere šta im se nudi. I da imaju jasno svoj pregovarački zahtev. Ja tvrdim, pogledajte i pitajte bilo koga. Za 10 godina, komparativno gledano, naše radno zakonodavstvo nije povoljnije po zaposlenima nego na drugim mestima. Hoćemo sad u konkurisanju sa okruženjem da se lišimo bilo kakvog prava i da budemo po 12 sati na izvolite zaposlenom i da budemo angažovani ne vi u B92, na FPN-u, nego u agenciji za zapošljavanje koja će reći draga, imate neku emisiju u Čičevcu, izvolite za platu, idite tamo. Hoćemo li to ili hoćemo nekakve umerene standarde? Pri čemu? Na produktivnost. Smo li u situaciji da tražimo umerene standarde? Da vam kažem ovako, na produktivnost. Biramo između čega? Biramo između nečega što je neodgovornost, nerad na radnom mestu i nezadovoljavanje radnih kriterijuma, što nijedan sindikat ne brani, i biramo između onoga što je ova fraza koji govore ozbiljni ljudi sa pretenzijama da su eksperti, poput gospodina Malog, gospodina Radulovića, da će novi zakon, time što će fleksibilizovati, olakšati otpuštanje, podići zaposlenost. Da li zakon podiže zaposlenost za Boga? Zaposlenost podiže dobar proizvodni program, odlična državna razvojna strategija i motivisani i vredni zaposlenost. A kako će do dobro proizvodnog programa, odlične državne strategije da se dođe ako se ne menja zakon? Da vam kažem, zakon može da se menja u nekim elementima, u dogovoru, institucijama, a ne... Pazite šta je način bilo. Fingirali su jedno vreme tri predloga zakona o radu. Zakon o radu gura ministar Radulović, a to je resor ministarstva rada. Ne pokušavaju ni da fingiraju da to rade tako. I guraju zakon, a da nisu ušli u ozbiljne argumente. Imaju samo jedan jedini pravi argument koji je tačan. Nijedan sindikat ne brani to da je mene u mojoj 60. neko zaposli i da plati sve otpremnine unazad. To niko ne traži. Ali onda mora postaviti fond solidarnosti koji će rešiti te otpremnine i penzijsko i invalidsko izdvajanje na nivou države. I samo da završimo s ovom temom, neka to bude precizna ponuda, neka građani mere to. Pogledajte, u 10 razloga ili 12 razloga na samom dnu je taj sistem, ajde da kažemo, širokih radnih prava. Naš osnovni problem je antimonopolsko zakonodavstvo koje nikakvo. Pogledajte, to nije naš stav. To su komparativno međunarodno istraživanje finansijskih institucija. Najgore je antimonopolsko zakonodavstvo. Naizvolite prijateljima. Nekontrolisane subvencije i njihovi rezultati koji se dele lako rukom stranom kapitalu. 75% finansija u rukama stranih banaka koje ne moraju da reinvestiraju ovde. Od onog trenutka kad ne budemo ulagali u banke, ne budemo imali para. Gde ste videli ovoliko razliku između pozitivne i negativne kamate? Kad vama daju kamatu, daju vam 2%, a kad vama uzimaju na kredit, koliko vam uzimaju? Kad govorite o... Znači, to su problemi. Ajde da to reformišemo, pa da se dogovorimo. Ali tu govorite iz pozicije nekog ko se nalazi u Agenciji za borbu protiv korupcije. I tu se izvori problema nalaze gde? Tu se izvori problema nalaze u ovoj sistemskoj političkoj korupciji i nedovoljnoj svesti o tome da ste vi javni funkcioner, da trebate da zagovarate javni interes i da javnost ima pravo da zna i vašu imovinu i vaše ponašanje. Ne možete vi kao anoniman čovek da
podižete kuću, vi i vaši članovi porodice u bloku 45 na plavnom terenu. Ne možete to sebi da dozvolite. Ne možete da dozvolite dugo samo da pričate o greškama prethodnog režima, a da ne pitate ko je taj ministar aktuelni koji traži 8% Kinezima. Ili recimo, ko je to ko radi napolju za strane interese, kao što je rekla gospođa Mihajlović za nekog od svojih kolega. Deco, da li posle toga ja treba da sedim u agenciji i da razmišljam da li ste vi u sukobu interese? Zato što ste nastavnik razredne zajednice. Zašto vi sa tim stvarima niste izlazili? Pa naravno da izlazimo. Naravno da izlazimo, kao što je sada vrlo važno kontrolisati novac u ovoj kampanji. Vidite, novca u kampanji će, čini mi se, biti manje nego ikada iz privatnih izvora kod opozicijnih partija. I to je isto povoljan razlog za raspisivanje izbora kad se radi o naprednjacima. Pogledajte, mi još uvek guramo, fokusiramo se na troškove stranaka. Mi imamo 2-3 velike opozicijone stranke koje su potrošile po svojim izveštajima više nego što su im prihodi. I imamo Demokratsku stranku koja je zbog lakog zaduživanja došla na ivicu bankrota i istrpela to. Znači, pratit ćemo pomno ko ulaže, zašto ulaže i kakve veze posle toga uspostavlja. Kada ste govorili o tome da tek sad krećete igranka, ko će sa kim i ko će na najbolji način da se preporuči Srpskoj naprednoj stranci, koga tu vidite? Ko bi išao sa praktično pobednicima? Pa da vam kažem, to je jasno. Prvo se radi o onima koji su već bili u koaliciji, koji žele da tu ostanu i vi vidite... Tu je gospodin Velimir Ilić, tu je Aleksandar Vulin, tu su Karići. Tu je Drašković i SP uvek spremni. I tu su, naravno, nešto ozbiljni ljudi sa većom težinom političkom. Ne mislim ljudi kao pojedinci, nego stranke sa izvisnom političkom težinom. A koji je interes Srpske napredne stranke? Ljajić. Pa koji je interes, da vam kažem, koji je uopšte interes svega toga? Da te stranke danas sa takvom vrstom popularnosti sobstvenog lidera vuče se sobom. Vi znate da je uvek u političkom životu Srbije bilo najvažnije da budete ili apsolutno ili relativno najjača stranka. Sa ovom vrstom usisavajuće moći. Vi ste blizu ovog rezultata. A nakon tog ostvarenja rezultata, vi možete svakome da kažete ok je više ili više nije ok i da imate tu vrstu priče. S druge strane, kažem vam, ja mogu da razumijem gospodina Jovanovića, to uopšte nije ništa što je nenormalno. Ja sam vam rekao naše ljudi, ste baš ne razmišljali o tom. Na kojim parolama se sada gradi vlast? Brže reforme tržišne i brže evropske integracije. Gospodin Jovanović s punim pravom može da kaže da Nikolić i Vučić stvaraju njegov program i da on tu može da se rađe. Znači, ima i objektivih, ne možemo da kažemo da je privatna volja, znači, bit će nekih u opoziciji koji će hteti svi ili gotovo svi sa naprednjacima. Ima neko da ne želi u ovom trenutku sa naprednjacima? Ima, koga naprednjaci ne mogu, prosto zbog ove nepostojanja evrokompatibilnosti, to je DSS i slične formacije. I mislim da je najteži, najtvrđi orah, eventualno ova priča sa DS-om u ovoj varijanti u kojoj bi oni išli ili jedno njihovo krilo. Vidjet ćemo, bit će jako, jako interesantno šta će se dešavati sa DS-om u ovoj kampanji. Ja se bojim i da tu ima ideja da se ne nastupa jedinstveno ili prosto sa stanovišta interesa, bojim sa stanovišta interesa da Srbiji ipak treba relativno jaka stranka koja se makar programski profiliše kao lice. Dakle, tu ne isključujete mogućnost, ako vas razumem, da Boris Tadić samostalno zaigra... Kogod, oni zaigravaju previše za jednu ozbiljnu stranku pred same izbore. Vidjet ćemo šta će se to konačno desiti. Znači, divna situacija, fragmentirana opozicija, opozicija međusobno udaljenija nego prema meni i velika energetska, sinergijska moć da ovi manji igrači uđu mi pod skute i pred izbore. Pri čemu neće imati ni pretjerano puno para za kampanju, koja će biti kratka. Kako u tom kontekstu gledate i poruke onih koji su zagovarali bele listiće u prethodnom izbornom krugu? Između ostalog, gospođa Srbijanka Turajlić, koja kaže da je sad u interesu SNS-u što manja izlaznost na izborima, prevedeno izađite na izbore. Gospođa Vesna Pešić, da samo glas za Demokratsku stranku može da obuzda vlast. Pa da vam kažem, svako ima pravo da menja svoj stav i poziciju zavisno od različite procene socijalnog konteksta. Verovatno su to radile računajući tada da na neki način treba kazniti Demokratsku stranku zbog neispunjenih izbornih obećanja belim listićima, jer beli listići nisu bili stranačko-politički nepristrasni, nisu dolazili svih kolona. Očito
da to menja stav, ali onda ostaje pitanje pouka ima li u našim zalaganjima nečeg trajnog. I ono što bih hteo da kažem oko toga, to je poruka u stvari građanima. Neko treba da se bavi njihovim interesima, građanki i građana Srbije, i ja mi im poručuju da sa mnogo više razmišljanja izlaze na izbore. Izgleda da izlaze na izbore sa manje promišljanja nego kad idu na pijacu ili kupuju laptop. Šta znači sa više razmišljanja? Proglašeni su izbori. Pažljivo gledajte ko formira izborne liste. Pošto nemamo mogućnost da utičemo na to, izanalizirajte ko je, recimo, na prvih 100 mesta na listi naprednjaka ili 50-ak, recimo, na listi DS-a ili bilo koga ko se pojavi na izborima. Pogledajte koje su to biografije, koje su to kapacitete. Če tu nešto da ih iznenadi, ali to su sve iste stranke, iste ljudi godinama. Doktorirao ili diplomirao na čudan način umeđu vremenu. Kakvi su kapaciteti? Jer, pazite, ako vam neko nešto obećava, učinite da to bude merljivo. Znate, treba naterati, ovo je poruka i vama sa medija, sve izborne takmice da izađu s izbornim manifestima. I da ti izborni manifesti budu pregledni. I da kažete, vidite, ovo je spinovanje, ovo je odnos prema prošlosti, ovo je stav prema protiv kandidatu, ovo je deo negativne, čak prljave kampanje. A gde su vaša konkretna izborna obećanja, šta je njihova kvantifikacija? I onda pogledajte, koji će to kadrovi da realizuju? Koga kandiduju za ministra? Kažite mi jednu izbornu kampanju, izborno obećanje koje je neko sproveo kada je vlast dobije. Pa da vam kažem ovako, ja mislim da je dobar deo izbornih obećanja i to treba da pokaže i da obrazloži ovaj izborni rezultat kad se radi o borbi protiv korupcije. Učinili su Vučić i SNS, zato su tako i rasli, rejting im je rastao od izbora na ovamo. Znate zašto? Ja ne mislim da je to dovoljno učinjeno, ali je napravljen odlučan korak u odnosu na prethodnje. Ima još nekog osim Vučića i Srpske napredne stranke? Pa naravno, da vam kažem, nešto se započelo i u resoru i ovim resorima ekonomski, kad se radi o finansijskom zakonodavstvu, i napravljen je nekakav pokušaj da se napravi rez i ovim socijalnom, radnom zakonodavstvu, koje je treba propipetati, a ne na ovakav način. Ne na ovako bezobrazno, jednostran način. I pokušava se da se to radi. Ali pazite, šta oni rade? Šta će biti predmet ove kampanje? Sem za 15% birača koji glasaju za DSS, radikale, Dveri ako budu išli na izbori. Ova dilema Evropa, Kosovo, nije tako naročito biti. Izneta se očekivanja će biti jedna od najprljavijih kampanja. Zašto? Zato što će pitanja, hoće. Zato što će pitanja dominantno biti efekti borbe protiv korupcije. I šta je to još drugo interese građane? A šta je to smanjivanje nezaposlenosti? A što je to prljava kampanja? Zato što će se, kad se radi o zaposlenosti, razvoju, razvojnim strategijama, više moći govoriti o propustima drugih i napadati drugi nego što će se milo šta pametno u sobstvenu korist može reći. A to mnogi indikatori pokazuju. Znači, nije problem samo javni sektor sa 700.000, svaki dan sve veća cifra, nego je problem što tih 700.000 ljudi ne rade realne poslove, nego su im izmišljena politički radna mesta. Neko mora da kaže, agencija će raditi, ja se nadam, analizu sastava profesionalnog nivoa i kompetencije članova upravenih i nadzornih odbora javnih preduzeća i socijalnih ustanova i dinamike njihove promjena kako se menjale koalicije posle izbora. Ajde vidimo malo. Šta onaj ko bi trebalo da izađe na izbore ima pred sobom danas? Dakle, kakav izbor ima i šta njemu bi mogao da bude motiv? Ako kaže da je do sada sve već video, da je do sada sve već čuo, da je čuo svakakvo obećanje jer njihove realizacije nije doživeo. I ako su pred njim isti ljudi. Da vam kažem ovako, ja uvek govorim, ja mislim da je izlaženje na izbore, samo izlaženje na izbore nije dovoljno da kontrolišemo vlast. Ja sam zato da mi participiramo, kritikujemo i utičemo izvan tog čina, permanentno, ako hoćemo da se pitamo bilo šta. A za one koji budu izlazili, sad koji da razmišljaju, sam rekao, od danas otvorite fajl izbori 2014. i počnete da prikupljate manijačke ove podatke i onda pokušavate da uradite. Da vam kažem ovako, građani moraju da shvate. Za golo preživljavanje. Da vam kažem ovako, mi smo ovde gde jesmo
Zato što se nismo dovoljno ove bavili. Nama politika utvrđuje sudbine na ovom prostoru. Ja mislim da ovo nije ulzalo da napor. Osim toga, pola Srbije ne radi ili pokušava da radi i neka malo razmisli o ovim stvarima. I neka se pita. Ja bih volio da se, recimo, ljudi iz srednjeg sloja, obrazovnog srednjeg sloja, moje kolege sa univerziteta, pitaju da li su bili pitani da im se uzme sve preko ovih 60.000, uopšte ne znam zašto porezu ljudi u 60.000, taj novac, a da se oni ne pitaju ko će ga kontrolisati, gde će se usmeravati i zašto im se uzima ne samo ono što država daje, nego ono sve što na bilo konkursu inicijativnom ili inovativnom urade za razliku onih ljudi iz privatnog sektora. Jer ovde je ideologija po svaku cenu ugušiti javni sektor. Hvala vam, profesore, što ste bili moj gost. Hvala vama koji ste bili sa nama. U Kažiprstu sutra potpredsjednik Srpske napredne stranke Nikola Selaković. Evo vam to tada. Želim te uviđenje.